Hajde, djeco, prestanite zjevat, hajmo malo pjevat. Idemo u shoppingu centar mi. Subota je sve, jer nema nastave. A ja ću kupit krastavce. Oprosti, nije išlo bolje. Sve će dobro bit, ja ni osmijeh neću krit. I zato ova pjesma bit će hit. Dajmo, otroci, zehanja do volje, jutro problešći se. Shopping center mi gremo kupovat. Sobote su brzo, Jer šule nimamo. In jaz si kupil bomoslavsko slino. Drugega se nisem spomnil. vse v redu bo, ker vas dan nam bo lepo, zato pa zdaj to pesem pojemo. Ma hajde, deco. Bolje sad da ne sevaju, divnom jutru uživaj. U tržni centar idemo, stvarčice da kupimo. Subote su lepe, jer se u školu ne ide. A ja ću kupiti magareće balice. Samo to sam smislio. Biće super sve, porodica srećna je. I zato ova pesma peva se.